Aí eu morri o negócio, mole. Não, galera! Užu uri, namestila sam sve za snimanje. Namestila frizuru, ovo je sad bitan klip. Nice, dobro. Ljudi, posle neke male pauze, vraćamo se na jednu od najuspešnijih serijala na našem kanalu, Erste znali. Krećemo, ljudi! Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama, tako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Pre više od pola godine sam rekao ovo. Ovaj serijal će meni promeniti život. I promenio mi je, naučio sam mnogo bolje da baratam sa svojim financijama. Iako sam skoro imao veliki neočekivani trošak sa popravkom kola, opet mi to nije poremetilo planove. Goci i ja smo zajedno štedjeli i uštedjeli smo koliko je bilo u planu. Sad zvuči kao smo riješili sve probleme, ali ne. Ostaje najveći problem, to je kako potrošiti tu ušteđevinu. Još malo pa smo skupili dovoljno para i za jedno i za drugo. Ne, za jednu stvar samo. Da, ili za jedno ili za drugo. Sa Gocine strane imamo putovanje na Island, to je njeno putovanje snova. Ja želim definitivno da idem na Island. A Island je skup. A sa druge strane je moj džip koji realno ja baš želim, ali realno i Goza voli, će se voziti i ti će želiti da ga voziš. I ja kao naš, ovo će biti zanimljivo zašto moćemo snijemo u džipu. Na Island. Moćemo putujemo sa džipom. Na Island. I onda kao Goca, pa kad budemo više na Islandom, to moćemo i to da snijemo. Tako da obe stvari imaju smisla i za nas, ako lično što želimo. I za Island. I za posao. I dosta smo podeljeni i ne možemo da donesemo odluku šta da radimo. Postoji jedna stvar s kojom smo planirali da donesemo odluku. To je crno ili sivo. Crno će biti crni džip. A sivo će biti Island. Ovako ćemo bacimo. Ne sam da gledam. Joj, bilo je sivo. I šta padne? Ne. To je samo ako se pokaziva. I ako padne sivo, novci koje smo štedili idu ka Islandu, a crno kupujemo džipa. Ajde. Ja ne smijem. Aj ti. Ne smijem ni ja. Aj ti ja. Dame imaju prednost. Ne smijem da bacim, ne smijem. Što je to? To je to. To je to. Čuvali smo ovo dok za ovaj klip. Ne možemo oba. Ajde, molim te, gospod, molim. Ne mogu da verujem! Lažeš! Ajde, zavrti ga, zavrti. Pa jesam, ali baš sam teo gdje imao sučno. Sada to vozim džipa. A tamo ćemo da imamo. Šta? Tamo ćemo da rentamo džipa. Ja se preznojio, znači nije mi dobro. Meni srce svako kuca. To je meni bila životna želja da imam Island. Fora je što je Island jako skup. Da, fora je što je Island stvarno skup. Prvi put kad sam pomislio koliko trebamo par da uštedimo, moja reakcija je bila ono kao... Ali realno sad znam da to nije toliko strašno. Pokušat ću ovo da vam pojednostavim. Scenarij je da ste vi u srednjoj školi i dobili ste džeparac. Isto ovaj princip možete da povećate koliko god hoćete, nebitno da li imate svoju platu ili ste vlasnik ogromne kompanije. Nego vratimo se na džeparac. Tvoj cilj je da skupiš 10.000 dinara za šta? Nego za BTS koncert. Ko ne bi skupio pare za to? Pogledajte koliko smo jece i ja uživali. Odredi svoj budžet. Sa leve strane staje pare koje trošiš. Hrana, piće, treninzi, bioskop, telefon. S leve strane su pare sa kojima raspolažeš. Džeparac, poklon od bake i deke, kosiš komši, travu, pa te on časti. Kada sabereš obe strane imat ćeš sljedeće rezultate. Ako su obe strane jednake, to znači da imaš potpun budžet. Ako imaš više para nego što trošiš, to je dobra stvar. A ako imaš veće troškove od budžeta, to znači da nešto ili nisi dobro sabrao, ili ti roditelji plaćaju neke delove koje nisi dobro izračunao, ili možda duguješ nekome pare, a u tom slučaju trebaš da dodaš u troškove otplaćivanja dugova. Sve ovo imate na erstesnali.rs i bit će link u opisu naravno, i tu će biti sve preciznije objašnjeno. Većina ljudi kako razmišlja parama je meni dosta čudno, jer su u fazonu imam pare pa ih trošim, dok imam para, on je nikakav plan i to je to. Ja to zanimljivo što si rekao, to ima na sajtu, gleda ovo. Čak ni mnogo matoraca ne razmišlja na ovakav način. Obično se prepusti tome da novac koji zarade troše dok ga imaju, često i ne znajući na šta im sve odlazi novac. Taj koncept zvuči toliko dobro. Nadamo se da čim prođe ova pandemija ti ćeš imati spremne pare. Kako onda da stvoriš 10.000 dinara? Da li možda izdvojiš 835 dinara mesečno? Ako je to previše odjednom, da li možda izdvojiš
27 dinara dnevno. Ako je tvoj odgovor i dalje ne, ne bojte se, nije ništa tako strašno. Imate dole link u opisu na rsteznanje.rs. Tu ćete dobiti 4 ideje kako da dođete do tog novca. Najbolje je svaki dan da izdvojiš malo novca koji će se vremenom nagomilati. Na linku možete pronaći i kalkulator gdje možete da izračunate koliko ćete uštedjeti za godinu dana. Ovi principi će biti korisni za ceo život. Da li u pitanju školarina za faks, budući vozački ispit ili kamera za pokretanje uspješnog YouTube kanala. U opisu klipa će vam naravno stojati link od sajta rsteznanje.rs, a također će stojati i segment koji nas je inspirisao da snimimo ovaj video, to je segment Boomer i Stop. A vi izračunajte svoj mjesečni budžet i odredite koliko bi novca mogli da odvojite mjesečno za neki svoj cilj. Zatim pronađite na sajtu minimum jednu ideju kako biste mogli da uvećate svoju mjesečnu štednju i tako brže ispunite svoj cilj. A bit će i link kviza u opisu, pa napišite u komentare koliko ste bodova osvojili i koliko ćete mjesečno izdvajati za svoj cilj. Čitat ćemo sve. Seljak, što? Ti biste mislim da... Beži od mene. Beži. Ja ti kažem, Goco, Hlad ne bi ovoliko štrajkovo da smo uzeli džipa, da smo se naučili za džipa. Hlad, koliko si ti finansijski obrazovan? Kaži ti me. Hlad, moraš da rasporediš svoje granule iz dana u dan. Hlad! Moraš da raspodeliš granule na mjesečnom nivou. Beži. E, ova ideja da lagam kret nije baš najpametnija. Ajmo negdje drugdje, molim te. Ajmo. Zvuči mi kao da moram da se odrečem danas da bi sutra uživao. Što ne mogu vam danas da uživam i onda sutra šta bude, bude. Ako hoćeš nešto da imaš u životu, da kupiš nešto skuplje, moraš da se odrečeš danas. Isto sam mislila kao ti. O stvari, gledaj sad, ovo što sam našla. Ne odreći se ničega, mi to kažemo. Samo znaj na šta trošiš novac i vrijeme i zbog čega. I ako još i znaš čemu okvirno težiš, znači ja okvirno težim da idem na putovanje, neki planovi, ili u čemu bi želao u životu da se baviš, za početak da se oprobaš, samo napred. Uz malo znanja i truda, financije će postaviti tako da tebe podržavaju u tome. Znači, kakav god stav imaš prema životu, ti možeš svoje financije da prilagodiš sebi. Znači, ako ti voliš da putuješ, ti skupiš pare za putovanja, odeš na putovanje, vratiš se, opet radiš, skupiš za putovanja. Došao onda gleda sajt. Ali ti tražiš, koliko ti tražiš? Pa on puno troši. On stvarno puno troši, on puno jede. Dobar je troši. On je ovako mršao, u stvari puno jede. Ima puno igračaka, sve ih uništao. Bravo, razmišljate bolje od većine matoraca i bumera. Verovali ili ne, puno ljudi troši pare bez mozga. Okej, okay, sad ti si kao sad sve si smislila, sve si isplanirala ceo put. Pošto ja za mogu džipa sam definitivno sve isplanirao. Ali ajde, on će malo da sačeka, malo više. Na Islandu najbitnije, to jest ono što je najviše cool na Islandu je priroda. Vrijeme je promjenljivo, mi nemamo opremu za to. Ja nemam nikakvu zimsku obuću, neku planinarsku tamo ako ćemo šetamo po prirodi. Pa znam, ja sam i za to izdvojila budžet. Sve si isplanirala? Sve, i za to mi je poseban budžet za to, pošto ja znam da ti... Tebi treba dosta opreme, pošto klizavo ja ti si težak, pa... Ma? Ništa. Ljudi, vidite sve šljašte, stigli smo u shopping. Doduše napolje mrak, kao što vidite, to je zašto sam ja zaspio upalo mišića i malo sam, znači ono... Ukotio sam dream kod 15 minuta i trajalo oko 3 sata. Problem imam, znam. Ako oduzimo sve bolove u mišićima, sad sam kao novo. Kupi mi čizme, kupi mi jaknu. Kupi mi šiljke za led da se ne oklizne. Evo, znaš kaj imam da kažem sve to što ti govoriš? Šta? Let's do it. Nismo kameru planirali u budžet. Aha, jesi imala u budžetu to ako nam crkne kamera da imamo da zamenimo? Jesam. Telefon ćemo snimati, a? Šta je ovo? Klanci, katance, laserski zraci. Evo ljudi, uzeli smo ovo za klizanje, sa šiljcima da ne padnem, valjda će bi dobro, ja sam za sebi kapu. I to staje na moju glavu, što je jako čudno, pošto imam glavuđu. Šta kažeš ovo? Ovo je baš cool. Rolka, ja tebi nikad nisam vidjela da nosiš rolke. Goce. Da li je ovo nama u budžetu? Slušaj, zalepimo na vrata, šutaš na koš i Hlad ti vraća loptu. Vežbaš preciznost. Onda mi prouši lopta. Neće probušiti, kak je on u životu ništa nije probušio. Moraš gledat cijenu, ajde ima cijenu. Ajde. Nijekam, možeš li da kažeš pozdrav za Luku i Ivu? Ajde. Veliki pozdrav za Luku i Ivu. Hvala ti mnogo. Evo, pozdrav sam Luku i Ivu dok nosim boksersko ozgo, da mi. Ja ću ovdje nosim, brate, na trening, na rvanje. Ne, moram. Na ragbi da nosim. Znaš oko oni imaju lome tamo, brate. Ovo sam ja sada, to je Femsi Dario, i sad se pretvaram u sportistu. Znači, osjeća se ko najjači sportist ikada. Duša ova siva mi baš pokazuje stomak, pogledajte se, znači sve do sive boje. Siva boja me uništava, ali se osjećam lagano ko pero. A šta će mene uz Island, nisu skonto baš. Kako ti sviđa moj outfit? Wow. Jel ovo ide u budžet? Da.
A, to lijepo stoje, malo se daljevi. Hvala ti. Ovo za islom, kako? Ovo za, kao za ispod obuđama? Da, da. Vlastičan problem kod mene, nikad ne mogu naći broj. Ovo je najveće što sam našao, 47. Ovo se bojim. Gle. Je, možeš ti to. Treba ti jedan broj veći, a? Baš mi se ove sviđe, bro. Dobro. Moram reći da štediti pare je bitno i zabavno je, ali koliko je zabavnije trošiti pare. Pa nije fora, ne moraš se odričiš, možeš ti je trošiti pare, samo moraš prodati ko štediš. Iskreno nisam ostavio neki pritisak prethodno, znači pre ovog shoppinga, tako da ja sam zadovoljan. Baš lijepo je i bilo je mojih brojeva. Na kraju sam uzeo one cipele, iako su bile male, jer su to bile jedine, inače ništa nemaju veće, tako da ajde. Noge imam stvarno ko konj. Zamislite patku 2 metra, to sam ja. Da, nisam uzeo koš. Ne uklapa mi se s estetikom stana i ne uklapa se u budžet, nismo planirali. Pa jeste, brate, moraš sve ono što se planirao, ne možeš dodatne stvari. Mislim, ja sam računala da dodatne stvari kupujemo na Islandu, ali u Srbiji ne. Čuvamo se da tamo, ako nam nešto pale na pamet. Da, nešto turistički, onako našto. Ako se vratimo u Srbiji i ostane nam novaca... Ovo ćemo kupiti. Ozbiljno? Da. Možemo kupiti veliki koš, ne redovan. Pa gdješ ga staviti? Na ulicu. Da.